Gospodine Jakšiću, može li se pregovarati ili razgovarati sa Kurtijem i o čemu? Evo na ovu Borkovu priču oko ovih prelaza. Zadnji godinu dana je bila velika polemika, sećate se kada je Aleksandar Vučić optužio Slavišu Ristića da prvo hoće da ga ubije, a onda da je on postavio granični prelaz 2011. godine. Mislim, on je masovno to govorio, počeo od Pinka, Hepija, ne znam gde se drugo. Mi smo imali dokumenat i papir, negde u 8 tačaka. Ja smo se pobunili, držali smo, bili blokadu, znajući da će Vučić da postavi granicu, i držali smo blokadu na Jerinju. Onda smo dobili papire vlade Srbije, negde 8 tačaka, tačka broj 5. Glasi da u slučaju ako se vlada ne drži dogovora, taj granični prelaz će da se ukine. I tako se bilo i desilo. Mi smo povukli barikade, oni su postavili ovo što jesu, napravili su pravu granicu i prema tome 6. decembra je Ivica Dačić, kao predsjednik vlade, postavio granicu između Srbije i Kosova. 2012. I mi smo taj Dačićev ugovor ili deklaraciju ili sporazum ili odluku vlade Srbije u više navrata slali svim medijima. Svi mediji su bili imali, pa je na poslednjem skupu novinar iz N1 postavio Vučiću pitanje, evo vidite, ovo je odluka vlade Srbije kojom vi postavljate granicu na Jerinju. Da li kaže, kaže, to je Dačić, kaže, nisam ja. Onda više nije ni Ristić, nije ni Borko, ali je Dačić.